L'elettricità si nomina una memoria d'Ancio, naravno da mi je laskalo, a sad to što nisam osvojila te nagrade nije mera da ne da pokaže dalje stvarno naša ljubavna priča najlepša, za mene svakako jeste i mislim da se ono što se između nas dvoje dešavalo to znamo mi, tako da ne može niko drugi to najbolje da oceni, a čim smo mi toliko vremena proveli zajedno, znači da je naša ljubavna priča lepa i za nas je to dovoljna nagrada. Ja smo se upoznali pre jedno 3,5 godine na žurci jednog našeg zajedničkog druga, da smo još uvijek bili srednjoškolci i meni se on svidio na prvi pogled i posle toga je krenulo upoznavanje, druženje i na kraju eto, smo stupili u vezu. Ja, to izgleda glavna tema. To je, da kažem, opet naša stvar, stvar između nas dvoje. Što se tiče veribe, može svako da se veri pre braka. Ja mislim, pre braka, ali može da se veri 7 godina pre stupanja u brak, u 2 godine, mesec dana, 2, nije to bitno. Bitno je samo da nas dvoje zaista planiramo dugo da budemo zajedno i da imamo još puno toga da uradimo na našim životnim planovima da bismo ostvarili porodicu. Moji planovi su sada da uradim album, prvenac, i trenutno radim na tom pitanju, prikupljam autore, preslušavam pesme i uskoro ću ući u studio. Zatim trebalo bi da se uradi i spot za baladu Svaka tvoja laž, ali čekam malo da se vreme prolepša da bi spot bio, tako da kažem, vedar i sunčan. I posle toga ja se iskreno nadam upisu na akademiji, pošto iskreno bih voljela da upišem fakultet i bilo bi mi krivo da ne završim. A da li ostaješ verna To još uvek ne znam, ali najverovatnije ću sarađivati sa novom izdavačkom kućom, pošto mi se tu negde nismo, da kažem, našli, nisu nam interesi bili isti, ali ko zna, sve je moguće. Svi znamo da su neka od dešavanja i neka tvoja priča životna drama punili stranice novina prethodne meseci. On što je želim da te pitam, prosto je tvoj fan, da li su taj ružni period potpuno za tebe i za tebe? Ružnih perioda u mom životu je bilo mnogo, mnogo, mnogo. Naročito posle operacije Triumf, ali zahvaljujući svom dečku, sad sam to uspela da prebrodim i opet nekako da vratim samopouzdanje izgubljeno i sada sam stvarno srećna devojka na ovom velikom. Pozdravljam sve posetioce Story portala.